Ovo je trenutak je jako važan u razvoju kompanije GGE, koja posluje u celom regionu od Slovenije do Bugarske, a naročito za firmu GGE-a u Srbiji, koja posluje skoro 3 godine ovde na ovoj teritoriji, zato što je ovo prvi projekat javno-privatnog partnerstva u isporuci toplotne energije, koji smo uspeli da potpišemo ne mi u Srbiji, nego to prvi projekat tog tipa realizovan kroz javno-privatno partnerstvo u Srbiji uopšte potpisan. Takođe se nadamo da će saradnja i do sada, kao što je zaista bilo od prvog trenutka, biti dobra. Grad Pirot, moram da kažem, je jedan od retkih gradova koji su posle prvog sastanka, posle prvih razgovora o mogućnostima da se kroz privatni kapital realizuju značajne investicije koje će doprineti poboljšanju kvaliteta komunalnih usluga, odmah pozitivno reagovali, shvatili su prednosti tog modela i zaista je bez bilo kakvih problema projekat posle razvijen i drago mi da smo danas ovde s povodom potpisivanja tog ugovora. Takođe se nadam da će u Srbiji u budućnosti puno sličnih projekata realizovati na ovaj način, uz ulaganje privatnog kapitala kroz model javno-privatnog partnerstva. U ovom konkretnom slučaju dogovorena trenutna cena usluge je jeftinija za otprilike 30% nego što je bilo, odnosno kilovat sat svaki isporučeni buduće toplotne energije, ugovorom je fiksirano, je u odnosu na prethodni kilovat sat do 30% jeftiniji. Dakle, to ide negde između 25 i 30% od škole do škole, u zavisnosti od nivoa zastarelosti opreme. I ja mislim da je jako važno za Srbiju, obzirom da se decenijama faktički nije ulagalo u razne vrste infrastrukture, pa tako i u energetsku infrastrukturu, da se iskoristi mogućnost, da se privatni kapital angažuje i da se samim tim poboljša kvalitet infrastrukture, komfort, da se dovede na neki viši nivo za sve građane, da se uz primenu privatnog kapitala dovedemo i do realizacije nekih energetskih ciljeva, to jest da sve više koristimo obnovljive izvore energije. Na takav način, ako koristimo obnovljive izvore energije, kao što je naša geotermalna energija ili kao što je naša biomasa, automatski imamo pozitivan efekt i na razvoj lokalne ekonomije. U ovom konkretnom primjeru će se najverovatnije, najlogičnije koristiti drvna sečka koja će dolaziti iz okoline samog Pirota. To znači da će se angažovati ljudi koji će proizvoditi i dopremati tu sečku, a takođe, to je već sigurno, ovaj projekat će se i realizovati uz podizvođače koji su apsolutno svi sa teritorije grada Pirota.